Mi mršavimo dok spavamo. Iako kontroverzno, ova izjava je skoro 100% naučno tačna. Zapravo, potpuno je tačno da ne samo da je tačno da mi mršavimo dok spavamo, nego da izuzev 2 slučaja isključivo mršavimo dok spavamo. U narednom minutu objasnit ćemo kako se i zašto to dešava, kao i koja su to druga 2 momenta kada mršavimo. Zamislite sada situaciju. Radiš sve kako treba, ali nekako kilogrami ne idu dole. Tu pojavu narod, iako nema veze sa biologijom, zove tvrdoglavo slalo. Opet, u neku ruku narod ima pravo, zato što se zaista nešto desi pa dođe do tog efekta usporavanja ili do zastoja rezultata u topljenju masti. Zašto se to dešava i kakve to veze ima sa spavanjem? Zadatak hormona rasta u procesu mršavljenja je da pritisne jedan maleni molekularni prekidač na vašoj masnoj ćeliji i da time pokrene topljenje sala. Sad, problem leži u tome što ljudi stariji od 25 godina preko dana uglavnom imaju jako malo hormona rasta u svom sistemu. Tada nema šta da klikne dugme start i da pokrene topljenje sala. A kada ima puno hormona rasta? Onda kada spavamo. Tek noću počinje da se dešava čarolija topljenja. Ovo je bio prvi, ali rekli smo da postoji još 2 tajna načina za lansiranje hormona rasta i za topljenje sala. Prvi je intenzivno vežbanje. Ako vežbate, hormon rasta skače i do 700%, a drugi je fasting, gde nivo ovog molekula raste i do 3000%. Bukvalno, kada su na fastingu ljudi ne samo da mršave, nego se i biološki i estetski podmlađuju, jer je hormon rasta ili GH hormon poznat i kao eliksir mladosti. Ako te interesuju ovakve informacije, pošalji nam poruku ili ostavi komentar i uđi u Mangrove zajednicu. Besplatno je. Vidimo se i neka 2024. godina bude ta godina koja je promenila sve.